Bar ja nastavim u mojim vlastima. Je, ali ova neka, istočno. Istočno, nije ova naša. To je uvozna neka. To je neka dijeta, šta je bi ovako neka. Rok. Dobro, ne moraš baš ići za zivaci. Pa šta ćeš se pojesti? Nikad se ne zna, ajde. Dođi. Daj se makni. S ove strane, Makni se od svinje. Ne može ova ni trkati, ova ne može brzo hodati. Ima ona još tu. Na karikativa. Što ima, vidim. Ja mislim da ona skoči. Ili možda čak ima mlade. U te vjetno ste svi, baš se ne razumije. Vidite, ovdje ima...